zašto stoje radovi kroz Rsavce i šta je s problemom Tracy koridora? Pa ne znam da imaju probleme i ne znam da stoje. Sad kad sam dolazio iz pravca Pirota, video sam da mnogo mehanizacije Trace-ove ima i kamiona i buldožera i radnika. Deo radnika radi na krpljenju udarnih rupa na onim deonicama koji se neće sad obnavljati i asfaltirati, a deo radnika radi na, dakle, pripremi za asfaltiranje. Kao što sam rekao, iza planirskog doma u potezu 4 km prema selu Rsavci, dakle prema Kozjem kamenu i još 2 km više, i od izlaza iz sela Rsavci još kilometra. Dakle, oni dopunjavaju deonice koje su u stvari finansirane iz sredstava koridora 10, dopunjavaju te deonice iz sredstava Puteva Srbije, to iz republičkog budžeta. Ne znate, ja ću vam reći, Tracy neće da radi od Malog mosta pa do naselja gore. Traži da se to prihvati, koridori to ne prihvate. Pa ja mislim da imate staru informaciju, ja sam razgovarao sa koridorima i sa Mijukom i sa direktorom koridora Aleksandrom Antićem. Dakle, oni su to hteli da preskoče, ne znam iz kog razloga, ali smo ih mi jednostavno naterali da to urade, a mi ćemo uraditi vodovodnu mrežu. Dakle, uslovi našeg vodovoda je bilo da se promeni vodovodna mreža, to je nekih 4 km loše vodovodne mreže, mi ćemo to promeniti i oni će asfaltirati. I dogovor je da to sve bude završeno do 4. novembra, u ovom trenutku su dakle zaobišli naselje Prčevac i krenuli iznad Prčevca ka 4. kilometru i ka kamenolom Kitka da rade, a vratit će se tu kad mi uradimo vodovodnu mrežu. Vodovod neće da radi dok Tracy ne odobri, a Tracy ne može da radi dok koridori ne odobri. Ja mislim da sam bio potpuno jasno. Radovi će početi za neki dan, pošto da vidite. Ako vi nešto znate više od mene, ja se izvinjam. Ne, ja su usaglasili koridori i Tracy. Ja sam bio potpuno jasno. I Svetska banka. Vodovod će raditi, ne znam, i ne interesuje me da li su saglasili Tracy, koridori i Svetska banka. Ja znam da će se raditi. Pa stoji Rsavci zbog toga. Zbog toga stoje Rsavci. Koliko sam ja video, radi se. Raspitajte se. Da si vi, evo ja sam sad prošao i vidio sam, i svi mogu da vide da se radi. U Rsavcima ste videli da se radi? Da. Ne radi se. Samo se posipa voda. Video, ne radi se. Dobro. Ne radi se.